Danas pošte rade samo na graničnim prelazima i to od 0 do 24. Mlečna pijaca, Zelenac prozivka, Teslino naselje i Kvantaška pijaca danas su radile po prazničnom radnom vremenu od 6 do 14 časova. Prodavnice Trgoprometa radile su do 15 časova. Autobusi javnog preduzeća Subotica Trans će za praznike voziti po izmenjenom redu vožnje. Međunarodna linija Subotica Zagreb i Subotica Segedin danas se obraća po nedeljnom voznom redu. U toku današnjeg dana dežurna je apoteka ispod gradske kuće. A sutra 8. januara od 8 do 12 sati biće dežurna apoteka kod sinagoge.